Ne ljubiš me često. Ne ljubiš me često, željo moja živa. U snama ko svila lako želje budiš. Posle tebe moja stvarnost opet siva. Poželiš me tek da pamet izludiš. Uzburkaš mi maštu, uzletim do zvezda. Ali sudbe ruka spusti se na rame, da sakupim svoje čekanje od leda grejem i zavijam krajičko marame i sanjam. Da ti usne sočne, noći svake mojim telom plove, u bezbolu jutra svaki dan da počne, u sazvežđu mome nade budiš nove. A ti kao šeret i ne haješ silno. Zemaljski ti gresi odveć telom škripe, pa u nedra skrivaš nemir što ti tinja, ne daš da ti reči usnama iskipe. Ne ljubiš me često, usnama od svile. Ne budiš se jutrom kraj mojih nedara, samo mojom maštom čežnje se izvile, toplo tvoje telo sprem mojih bedara. Pesnikinja Joka Ćetković-Milošević rođena je u Peljevama u Republici Srpskoj. Danas živi i radi u Beogradu. Prvu zbirku pesama Podigni glavu izdala je 2016. a njene pesme objavljivane su u mnogim časopisima i zbornicima. Ovo je njena životna priča. Kad sam razmišljala kako sama da započnem emisiju, a razgovarale smo pre ovoga, nekako mi se provuklo da bi mogle da našu emisiju protkamo onim što je za nas jako bitno, na neki način kroz naš ceo život važno, a to je ono u nama što je duboko negde, što ponekad iznesemo napolje, nekad kažemo, nekad ne. Neko to nikad ne izgovori, a neko i zapiše. Dobrodošli oko u moju emisiju i jako mi je drago što ste eto pristali da pričamo o vašem životu, koji je počeo u Peljavama, je li tako? Dobroveče, Nela. Izuzetno mi je drago što sam večeras ovde, danas ovde sa vama. I bile smo sinoć pričale, ja sam rekla volila bi da se pripremim jer im je ovo prva emisija, ne znam kako će to izgledati, ali poslije našeg razgovora sinoć i viđenja poprilično sam opuštenija nego što sam bila juče u toku dana. Da, rođena sam u Peljavama 62. godine i uvek odrasla u Srebrenici, ali nekako uvek ovaj kraj više me je vukao, što godine više prolaze, ja sve veću želju imam da dođem u ovaj kraj. Naravno, počela sam ja gore neku vikendicu nekad, kad se bude imala para, nadam se da ću je uraditi. Da, nekako čini mi se godine, kako godine prolaze i kako nam prolazi život i kako starimo, uvek se vraćamo tamo gde smo rođeni. Evo, rekli smo, rođeni ste u Peljavama i u Peljavama ste živeli do vaše sedme godine, odnosno završili ste prvi razred. Zbog posla koji je vaš tata obavljao, vi se selite za Srebrenicu. Volela bih da krenemo nekako od početka i ispričamo jednu lepu životnu priču. Sećam se te noći kada je... Odnosno, noć mi je ostala u sećanju, ne znam kako su se tata i mama to dogovorili da se mi selimo. Tad je bio voz u Mezgraji, Ćiro, sad moram pričam bosanski, zato što u Srbiji sam već 40 godina skoro i ta ekavica se sad meša. I rano ujutro. Zora je bila, nije se ništa vidjelo napolju, mi deca, onako sestra i ja probuđene, sa četiri kofera, odnosno nisu to bile kofere, to su bile kartonske kutije, tetka sa volovima upregnutim vozi nas u Mezgraju, na voz. Eto, ta noć mi je ostala, odnosno jutro, ta zora. U sećanju odlazimo u Sase, jedno rudarsko naselje kod Srebrenice, opština Srebrenica, i tamo sam živjela do svoje 18. godine. Da, 19. već. Onda vas je životni put odveo u Tuzlu, je li tako?
Pre toga sam otišla u Tuzlu. Sa 15 godina otišla u Tuzlu u medicinsku školu, živjela tamo, odnosno išla u školu, vraćala se kući i upoznala mog muža. I sa 19 godina, odnosno 18, rekla bih, otišla u Srbiju i od tad pa sve do danas živim tamo. Vi ste pesnikinja, izdali ste dve vaše knjige za sada. Ne planirate da stajete tu, ali koliko sam pročitala o vama, još od samog početka, od osnovne škole, verovatno i kad ste naučili da pišete, ta vaša nit je onako bila prepoznatljiva. Pa jeste, ja sam od uvek pisala i moja prva pesma koju ja možda bi znala sad da izgovorim, ali neću se usuditi, pogrešit ću negde, je napisana u četvrtom razredu osnovne škole. Pisala sam ceo život tako nešto, piskarala neke stihove. Naravno da nije život udajom, deca, obaveze, posao, sve to što je nosio život. Ja nisam imala vremena da se posvetim tim mojim pesmama i naravno da je pogubljeno ko zna koliko takvih, možda čak i dobrih pesama. Sad ne žalim ja za tim, ali svejedno. Te neke emocije tog trenutka koje su se dešavale, volila bi da su ostale, ali eto, nažalost, nije. I jedan moj drug, to moram sad da kažem, jedan moj drug koga sam ja, eto sad se nalazimo po Facebooku jer želimo da se skupimo na leto, ta naša generacija, kaže meni, kad je čuo da sam ja napisala i da već imam objavljene zbirke pesama, napisao mi je poruku, kaže, znao sam da ćeš biti pesnikinja. Kako si znao? Pa eto, kaže, kroz školu. Valjda se to negde i prepoznavalo. Deca su odrasla, imaju svoje živote, imam sina i ćerku i nemam više toliko obaveza u smislu dece i porodice i onda sam se posvetila ovome, onako, iz neke ljubavi prema poeziji. Volim da pišem. Nažalost, ne mogu se pohvaliti, nisam mnogo pročitala, nisam ni imala vremena, ni mogućnosti da čitam i druge pesnike, da se bavim književnošću. Ali eto, valjda je to bilo u meni, pa da sam možda imala ili želela u tom nekom mlađem dobu da se bavim tim, možda bi to bilo i uspešnije. Kad govorimo o vašim pesmama i o vašem, mogu da kažem, talentu, jel tako, rekli ste da ste prvu neku, ajde, ozbiljniju pesmu za vas napisali u četvrtom razredu osnovne škole. Pa bi volela malo da pričamo o tome, s obzirom da ima jako mnogo dece koje možda nemaju hrabrosti, ili ste samo odvažni, tako, pripreme i spreme da kao mali znaju da su drugačiji ili da vole mnogo da pričaju. Kako ste pronašli svoj put kao mali pesnik u četvrtom razredu osnovne škole? Jer čini mi se nekada se deci, ne mogu da kažem, nije posvećivalo pažnje, ali se nije toliko usmeravalo na decu koja su bila talentovanija od ostalih. Jesam li u pravu ili... Pa ranije je možda to bilo možda malo drugačije. Sad već i ne postoje. Ja ne znam da li u školama postoje te literalne sekcije. Mi smo u školi u to vreme imali smo nastavnicu srpskog koja se baš bavila nama. Ne znam iz kojih razloga sad to tako ne funkcioniše. I ona je prepoznala u meni, jer sam ja uvek na tim priredbama recitovala i tako su me privukle neke pesmice i kažem, mogla bi ja nešto napisati. I onda sam krenula tako da piskaram negde stih, pa ostane na tome. Imam ja i sad toga kad krene pa ne završim i nikad to ne završim. I to je i do nastavnika možda, verovatno su sad ne pravdam sad njih, nego mislim da su opterećeni sa gradivom i da nemaju toliko vremena ili volje da se posvete deci, a ima dosta talentovane dece. Kad pišete i kad se vraćate, evo sad smo se nekako vratili u vaše detinjstvo, odrasti li pesnik nekad? O čemu ste to pisali na početku? Znam da sad imate ozbiljnije pesme i sve to, ali odrasti li nekad pesnik? Pa mislim da ne, u duši.
Ja sad mogu da vam kažem jedan stih koji, eto sad, me možda i podsjeća na sve ove pesme koje su kasnije pisane. Sve to ima neke sličnosti. Pesma se zvala Hladan san. Ja neću sve govoriti, samo jedan stih možda da izdvojim. Strofu, u stvari, ne stih. Četvrti razred osnovne škole. Ide neki stihovi pre toga, pa onda kaže: u hladnoći sanjam san, hladan kao zimski dan. Evo, sad ću pogrešiti. Nešto imam krila, rođena od majke, ali gle, ja više krila nemam. Sada sam cvet, na livadi dremam. Hladno me sunce greje i hladno je sve oko mene. Ja ne vidim više ljude, ja vidim samo njihove sene. Ako je to napisano u četvrtom, znači ja sam tu negde slična. I sad. Ozbiljno. Zaista, zaista ozbiljno za četvrti razred. Da, ne mogu ja da setim, ima tu nekih 5-6 strofa je bilo, ali sam zaboravila i nemam zapisano. Naravno da je to izgubljeno negde. Kad ste primetili da nosite to u sebi? S tim ste se rodili, to je definitivno tako. Verovatno tad je to i krenulo, kad sam krenula da recitujem po priredbama i onda je to krenulo kao, pa mogu i ja. Pa išli su spomenari, sećate se, ako da. Krenuli su spomenari, pa onda uvek je bilo bitno da se napiše neki stih. Za vlasnika. Nekom, jeste, ko nam je dao spomenara da se upišemo. I onda ja kažem, e pa neću da pravim ja nešto i neću da pišem ono što se ponavlja, hoću da napišem nešto ja svoje. I tako je to krenulo, stih po stih, onda od toga može se napraviti pesmica i tako. Kreće uglavnom. Šta ste, kad ste pisali, verovatno su to bili posebni trenuci. Šta dete koje ima 10 godina ponese da sedne i da zapiše jednu pesmu? Je li to kad ste tužni, je li to kad ste srećeni, je li to kaže, eto jednostavno mi dođe inspiracija. Nekako mislim da inspiracija ne može da dođe samo od sebe, da mora da vas nešto ponese i da imate neki trenutak, dobar ili loš? Ja najčešće pišem kad sam tužna i moje sve pesme su uglavnom, kažu mi tako da, hama, Joko, šta ovo pišeš, plačemo na svaku tvoju pesmu. Šta pisati o sreći? Sreća je nešto što kad vam se desi, to kao da se podrazumeva. To je kao sad to što treba. A tuga je nešto što vi osjećate kao neku nepravdu koja se vama desila, da li od Boga, da li od ljudi, da li od neke situacije. I onda vas to pogodi. E, kad to pogodi i kad eto dođu tako neke emocije ili neka sećanja, tužna ili tad se u glavi stvara, propuštenog ima mnogo, mislim na stihove. Desi se tako u autobusu, ja sedim, putujem, pošto kad idem na posao putuje, ja sad da imam telefon ili da imam olovo, ma ko će vati ovoliko gužu u autobusu i tako to ode i nikad se ne vrati. Znači, trenutak kad dođe, tad treba zapisati. Ja nekad imam vremena da zapišem, nekad ne, ali eto, kad zapišemo, onda to ostane zabeleženo sad u ovim trenucima. Kad ste prvi put uzeli papir i olovku i rekli ja ovo moram da zapišem? Pričamo o ovom malo ozbiljnijem vremenu. Ili ste to uvek radili? Pa ja sam to uvek radila. Ne mogu sad da se setim kad sam to prvi put uradila. Ja sam to uvek radila u nekoj pauzi između posla, uveče kad decu smestim da spavaju, kad operem sudove, kad sve završim, pa onda smiraj sama, pa me neki događaj ili neki doživljaj preko dana dotakao, onda ja to stavim na papir i tako. Nekad mogu, nekad ne mogu, ali eto, kad god imam priliku, ja to uradim. Kad ste počeli ozbiljno da se bavite, volite?
kad je to uzelo zamah, kad vas je, ne mogu da kažem prepoznao, prepoznali su vas već u osnovnoj školi, ali verovatno je bio neko ko vam je bio vetar u leđa da zaista jednog dana postanete pesnikinja, da imate svoje promocije, da putujete. Pa ja nisam zamišljala da ću ja imati promocije. Nisam zamišljala ovo sad što se dešava stvarno. Nisam mislila da ću do ovoga doći. To u svojoj glavi nisam mogla ni da zamislim nikad. Facebook. Ima jedna grupa, ja tu priču ponavljam često, ali evo reći ću i sad, Kapi mudrosti. I sad sam ja bila učlanjena u tu grupu i tu ja vidim izbacuju neke pesme. Imam i ja to, zašto ja ne bi to stavila. Usudim se ja da stavim jednu pesmu na tu stranicu i onda su krenuli komentari. Jedna pesnikinja koja je sad moja prijateljica, da ne dužim priču, ste komentare, neke lijepe, krenuo mi pišem u inbox, zašto ti oko ne bi, te ja kao... I ona je mene godinu dana, upa smo se mi i upoznali ovako, i godinu dana ona je mene nagovarala da ja dođem na neki taj, na neko to književno druženje u Beogradu. Ja nisam baš bila sigurna, pa sam imala nesreću, slomila nogu, pa ovo ono tad ne mogu i šta ja znam, svašta nešto se izdešavalo. I jednog dana u avgustu ja rešim. Dolazim, Marina se ona zove, Marina Baušić, dolazim večeras. Ja odlazim u Stenku, ne znam da li znate odlazim u Stenku, 80 ljudi je tu, pretpostavljam, nisam ih brojala. I sad kao da vidim kako to izgleda, pa ćemo nekad možda posle i ja nešto pročitati. Međutim, one znaju za to jer svima je njima trema taj prvi put i one su mene najavile da ja nisam znala. I onda prozivaju moje ime i ja izlazim. Hladan tuš. Ja ne znam kako sam je pročitala u tom trenutku jer to je bilo ono samo da izgovorim pesmu i da se sklonim što pre. E, posle toga su krenuli ti neki pesnici koje ja prvi put u životu sam vidjela, posle sam ja sve njih upoznala kasnije, krenuli da hvale i da kažu ja, mi ne verujemo da ti ovo prvi put govoriš. I oni su meni eto, bili podstrek da ja krenem i moja želja je bila da ja u tom trenutku ranije, naravno, nisam ni razmišljala o knjizi, to je bilo, mislim, pojam. Tad su mi dali da tako tu neku želju da ja izdam knjigu i moja želja bila da ja izdam jednu knjigu, da iza mene ostane to što sam ja zapisala. A sve ovo ostalo što dođe, ja kažem i sad, sve ostalo što dođe, to mi je pride u životu i ja sam veoma srećna. Kad ste rekli da ste bili jako iznenađeni i pretpostavljam da ste se jako lepo osjećali među književnicima, ipak biti sa takvim ljudima na jednom mestu je zaista, zaista privilegija, to ćete potvrditi i vi verovatno. I onda vam je to nekako postala, ajde da kažem, radna temperatura, da se družite, verovatno da im pokažete svoje pesme i oni su bili oduševljeni. Koliko vam je bila to satisfakcija? Za sve ono što ste napisali u životu, da je to neko video, da je to neko zapazio i da je to neko ocenio kao jako, jako dobru stvar. Pa možda ja još uvijek nisam toliko sigurna u sebe, ali pomogli su mi mnogo, da, sigurno, sa tim nekim pozitivnim komentarima. Ne znam, ne mogu da definišem ta moja osjećanja sad u ovom trenutku. Bilo je to taj neki moj početak koji... Ma, bilo je lepo. Bilo je lepo. Čini mi se desio se nekim čudom. Jeste, ja sam bila nesigurna u sebe u tom trenutku, misleći da... šta ću ja sa akademicima, sa ljudima, afirmisanim pesnicima, mislim. Ali valjda su prepoznali talenat i eto, podržavaju me, uglavnom me podržavaju ljudi. Ja sam i član tih nekih udruženja u Beogradu, kao što je Poeta, to je moje prvo članstvo bilo u Poeti. Veselin Đaletović je tu glavni. I još mnogih drugih, nekazanog iz Bara, Skora, čija je predsjednica moja najbolja drugarica.
Rekla mi je da joj ne pominjem ime, ali ja ću reći Čedna Radinović. Da, to ste rekli i prošli put kad smo sedeli, da ste nekako toj ženi veoma zahvalni. Pored osobe koju ste pomenuli, da vam je bila vetar u leđa i da vas je onako iznedrila, čini mi se, na polje pesnika, Čedna je neko ko vam i tekako pomaže. Htjela sam da vas pitam, to s obzirom da smo razgovarali o tome i malo pre ste pomenuli, nisam bila sigurna, nisam imala vere. Evo, možda će neko ko bude gledao ovu emisiju reći, pa čeka, evo, ta žena nije razmišljala da će se naći u klubu književnika, da će imati svoje promocije po Srbiji, po Republici Srpskoj, ali verovali su drugi ljudi u vas. Šta rade ljudi koji nemaju taj vetar u leđa kad neko veruje u njih? Jeste li nekad radili, jeste li nekad verovali toliko u sebe? Niste. Ne. Nisam nametljiva ličnost, to ćete vi primijetiti, nisam neko ko se gura, ali eto, verovatno ljudi prepoznaju i to što ja pišem, kažu da je kvalitetno. Jedan pesnik je znao da mi kaže, ti nisi ni svesna gdje se nalaziš. I verovatno nisam. Da, tako da, pričate o tome. Verovatno nisam. Kad ste izdali prvu knjigu, odnosno zbirku pesama, da. Kako ste se osjećali? Koliko ste tada verovali u sebe? Pa ne znam koliko sam verovala. Da, verovala sam da to sad nešto vredi. I, to sam negde i po mojoj deci, kako da kažem, mogla da... Uvijek gledam pored sebe ljude, kako oni reaguju, jer oni u to neko ranije vreme govorili su mi daj ne smaraj više, jer ja kome sam mogla da čitam te moje pesme sa njima, da čujete šta sam napisala sad. I oni kao čuju, ja mama. I onda Maja kaže, mama nemoj više pišeš i nemoj da mi čitaš te tvoje tužne pesme. E, verovatno me sad razumeju. I oni su ti koji su mene i podržali i koji... Ne znam kako da to kažem. Bili iskreni kritičari. Jeste. I po njima sam vidjela da su možda ponosni. Nisu oni to rekli nikad, ali se to osjeti. A to meni daje ovakvu snagu i veru u to što radim. To što pišem je usput. Ja i moram da živim, da radim da bi živjela. Pisanje ne donosi baš neki profit, to se zna, znate i vi. To sve košta. Da. E, ako košta, onda ja to moram da zaradim za to da bi se nažalost, bavila. Nažalost, da bi se bavila tim, u ovim zemljama je to tako. Posle prve zbirke pesama izdali ste i drugu. I tu više nije bilo zaustavljanja. Promocije su krenule i posle prve, ali i posle druge, ali već ste bili na svom domaćem terenu kao izgrađen pesnik. Hoću da se vratimo malo još nazad. Volim ja nekako tu prošlost. Vaša prva promocija. Kad se setite, šta vam prvo padne na pamet? Ma, verovatno ja nisam bila ni svesna šta se dešava. Ta moja prva promocija je bila u ustanovi kulture Palilula i bila je puna sala. Ja to nisam znala da ljudima dođu 10 ljudi. Ja sam mislila to je normalno da bude puna sala tad kad je meni bila puna sala. Jer ja nisam ni išla do tad po nekim promocijama. Ne znam, bila sam uplašena i tad. Kako je reagovala publika? Sva ta puna sala kad ste pričali o sebi, o onome što ste pisali i kad su čuli to što pišete? Pa publika uglavnom, ajde da kažem 30% obično žene, zaplaču na poneku moju pesmu. A interesantno za te promocije, to moram ispričati taj detalj, drugarica od moje ćerke, odnosno i dalje neka rođaka,
Sad posle te promocije, ova žena što je vodila, kaže da li sad neko, mi sad znamo Joku kao pesnika, da li sad neko želi da kaže nešto o njoj, to nešto što mi možda ne znamo iz života. I izlazi ona, ona je onako malo temperamentna. U njoj se glas stega, ona nije mogla da govori, ja ne mogu da je prepoznam jer ona je jako slobodna, važi moja ćerka, onako malo tiša, a ova je temperamentnija, pa se tu negdje nalazila. Izlazi ona i kreće da priča. Kaže, mi, ja Joku znam dugo, još odavno, ja sam često kod njene ćerke dolazila i tako ona je nas terala da mi radimo tako da sklonimo za sobom. I u jednom trenutku ja sam brisala neku vitrinu, ispadne neka knjiga, ja nemam pojma koje vidim, piše Jesenjin. I kaže ona, ja pitam ko je ovo, ko ovo čita, ono Joka, i kaže, evo verujte da ja možda, a posto ona je tad imala 20 i nešto godina, i kaže, evo verujte, ja verovatno ne bi nikad čula za Jesenjin, da nisam Joki brisala vitrinu. Tako, onda je moj unuk, eto to mi je ostalo možda u sećanju, što je meni možda najdraže. Sa te promocije moj unuk je izašao i kaže, mogu li ja da kažem nešto o mojoj baki? Naravno da može, izašao i kaže, znate šta, moja baka piše najlepše pesme. I šta ćete lepše? To je tako jedan od najboljih utisaka sa moje promocije. Linije sećanja. Na međi panj, već truo, davno. Slupani crep svuda po travi, šiblje se viori u nebo ravno. Linije sećanja u mojoj glavi. Malena kuća, naš skromni raj. Drvenom ogradom opasan avlija, zeleni vrt na suncu sjaji, a jasen stare grane savija. I vidim jasno plave oči brižne. Majka još mlada, živinu svija. Poneka suzan iz obraz klizne u letnji dan dok vetar čarlija. Detinjstvo moje bezbrižno, vedro. Sa praga žena doziva nas. Večera topla u sveću čeka, gosta najavljuje nervozni pas. A otac danima, poljima tuđim, upreže, kosi i dinar zbira, dolaskom retkim grli nas redom, majka radio pusti da svira. Željni su jedno drugoga bili, ona je skromni čuvala dom. A mi se ko ptići oko nje svili, sigurni i srećni u krilu tom. I danas, evo me, napušten prag. Pod velom sećanja milujem travu, vetar donosi šapat mi drag, ka nebu visoko podignem glavu. I kad smo već kroz priču krenuli na put promocija, nakon prve promocije u Paliluli, usledile su i ostale promocije. Ne znam da li ćete hteti da pričate o tome i možda će vam biti iznenađenje pitanje. Gde vam je bila najdraža promocija? Šta ste to žarko želeli svo vrijeme od kad ste izdali vaše zbirke? Pa ja sam želela, naravno da me je vuklo sve ovo vama preko Drine, ali imala sam želju da napravim promociju u Srebrenici. Hoćete da pričamo o tome? Pa naravno, može, što da ne. Dok ste pisali, dok ste izdavali svoje zbirke, dok ste maštali o tome da budete to što jeste, nećemo da budemo skromni, verovatno ste maštali da postanete i da se nalazite danas na poziciji na kojoj se nalazite među pesnicima u Srbiji. Maštali ste o tome da odete u svoj grad, u Srebrenicu i da održite promociju svoje knjige. I to se onda i desilo. Da.
dogovorim se ja sa direktorkom biblioteke u Srebrenici i naravno sva ushićena dođem tamo. Sad moram da kažem i to da su moji roditelji sahranjeni u Bratuncu i da ja moram proći kroz Bratunac da bi došla u Srebrenicu. I bila sam kod mog bratića i ujutru odem na groblje i posle toga odem do Srebrenice. I otišla sam malo ranije da bi eto, malo videla nekoga i da bi možda mene eventualno neko primetio. Sela u jedan kafić koji gleda pravo u dva prozora, jedan uz kuhinje, jedan od jedne sobe gde su moji roditelji živeli. I napravila dva kruga. Srebrenica nije mala, taj centar je onako bila ta robna kuća, pa gore do Doma kulture i nazad. I niko mene nije prepoznao, niti sam ja nekoga prepoznala. I usudim se da pokucam na vrata gde su moji roditelji živeli i otvara mi devojka i ja joj se izvinem i kažem ja sam to morala da uradim, ne morate me primiti ako ne želite, ali ja bih samo volela eto, makar sa vrata da pogledam. Ali vi stvarno znate da rastužite čoveka. Da, uradila sam ja to. Ušla sam i u stan i izašla iz stana i otišla da u biblioteku da krene ta promocija. I ja sam napisala pesmu Krvavi Petrovdan jer je moj tata poginuo na Petrovdan. Ali verujte da kad god sam otišla na groblje da nikad nisam plakala zbog njega. Naravno, zbog toga odem, ali gledajući sa strana, 78. 65. 62. Moj tata je bio 38. I to je bilo za mene ono... Čini mi se da sam više oplakivala druge nego njega zbog koga sam otišla. I moja je želja bila da ja pročitam tu pesmu u Republici Srpskoj, ma gde ja, pogotovo u Srebrenici, jer znam da se to desilo tu. I odrasli ste na kraju, život vam je vezan za Srebrenicu, da. I imam jednu pesmu koja mi je napisana baš na dan presude Ratku Mladiću, inspirisana tim, ja sam im taj dan napisala, koja govori o kravici, nema tu imena, ali se naslućuje. Te dve pesme mi je bila želja da pročitam tamo. I dolazim u biblioteku pre nego što počinje promocija, ja se pripremam i oni mene zamole da ja te dve pesme ne pročitam. Kako ste se osjećali tada? Pa ne znam, iz poštovanja. Oni su meni, ispoštovali su me, dozvolili su me da ja radim promociju i iz poštovanja prema njima ja sam to prihvatila, ali u meni je bilo da li da je pročitam u međuvremenu. Jesam obećala, ajde dobro, neću. Kao ne znamo kakav je profil publike. Rekao, ajde dobro, neću. Međutim, kad se sve to završilo, ja sam se jela kao mesec do kuće zato što sam pristala na taj kompromis. Rekli ste da ste se jeli kao mesec. Jel znate nekad da se naljutite? Izgledate mi kao žena koja se nikad ne ljuti. Pa verovatno, to moja deca znaju bolje, treba dosta da me čovek naljuti. Prvo možda me povredi, ali ako me naljuti, onda je završio za sva vremena, tu je već kraj. Znači, ipak imate prag tolerancije. Ima, sigurno. Pa dobro, veliki je prag. To mogu da izgutam poprilično stvari, ali ako završim, onda sam završio. Za uvek. Za uvek. Rekli ste da vam je želja bila da u Srebrenici održite promociju i to ste i uradili. Mesto u kome ste odrasli, verovatno najlepše uspomene što se tiče škole, ljubavi, prijateljstva i svega ostalog. I danas ste u kontaktu sa nekim ljudima, taj Facebook, pomenuli ste ga. Ma čudo! Zbog Facebooka ste postali pesnikinja poznata, ali ste
kad pričamo o vašoj mladosti, dosta ljudi pronašli preko Facebooka. Verovatno su i ponosni na vas danas. Pa ne znam. Kako ko? Kako ko, da. Da, da, mnogi ljude sam pronašla. Evo, još uvijek se mi nalazimo, pa onda govorimo jedni drugima, ajde vidi ti koga znaš, pa on meni kaže ja znam toga ili ona i šta ja znam. Tako da se nalazimo, ima nas jedno desetak, pa planiramo tako možda na leto kad budu svi. Rasturili su se ljudi, neki su u Nemačkoj, neki su u Kanadi, neki su u Bratuncu, kao što je moja drugarica jedna koja se isto bavi pisanjem pomalo i onda je kao ponosna što sam ja sad bila tamo, a ne moja ili ja sam njena, kako god. Pa lijepo je to da nije ovog Facebooka, stvarno mnoge stvari ne bismo ni našli. Ali eto, nalazimo se polako, pa do leta valjda ćemo se skupiti. Rekli ste, promocije ste održavali širom Republike Srpske. Promocija je bila i ovdje u Bijeljini. Jeste. Jeste. Verujem da vam je srce bilo prepuno. Tu ste jeste, na potezu, Semerija, jeste, Majvica. Nekako sam ja kao tu sam, svoj na svome. Dekao sam ja i kao dete volila, ja kad pređem Drinu, ja sam mislila sad mene svi prepoznaju i ja sad to sam, ja sam na svom terenu. Međutim, godine prošle, nikoga više i ne znam, retko koga. Da, napravila sam promociju u Bijeljini, bilo je to 18. ja mislim, oktobra. Da, bila sam jako srećna. A gostovala sam ja ovdje u Bijeljini kao pesnik iz Beograda jedno, dva, tri puta prije toga. Mm-hmm. Povodom? Pa ne znam, ja mislim da su bili neki književne dani. Večeri. Književne večeri. Ja mislim da je to bilo neko druženje uzajemno, uzajemne posete. Ne mogu sad da setim ispred nekih književnih klubova iz Beograda. Moram da izvučem to iz vas, jer vi nećete da se hvalite. I onda ta blic pitanja moram da vam postavljam. Pomenuli ste publiku. Bili ste šokirani kad ste ušli u prepunu salu na vašoj prvoj promociji, yes, na Paliluli, je li tako? Pa me zanima koliko smo uopšte poklonici lepe reči. Koliko smo uopšte poklonici promocija pisaca, književnika. Dešavalo se, ja znam da se dešavalo promocija knjiga velikih zvučnih imena koji su dolazili, ali promocije nisu bile posećene. Kako gledate na publiku? Pa ja idem, dosta i ja idem po promocijama, ljude koje poštujem i koje... Samo sam htjela da pitam vas generalno, eto ispred pisaca, vi generalno možete da date ocenu, pričate između sebe. Evo sad ću reći jednu rečenicu šta je rekao predsjednik udruženja i moj izdavač druge knjige. On je pravio meni promociju sad na Čukarici gore, u galeriji. I kažem ja, jesi ti pozvao nekoga od tvojih, kaže. Ma šta se sikiraš i oko tebe svi vole, doći će ljudi. To vam je, eto, to vam je nekako. Da, tako oni misle. I bilo je stvarno, na Čukarici sad sam imala, ja sad ne znam više ni koji datum, je bio, bilo je 40-ak ljudi što je jako zadovoljavajući u odnosu kako se ljudi odazivaju promocijama. 10-15 ljudi, to je ono... E sad, koga malo više vole, onda dođu 40. Da. Eto, sad sam se pohvalila i mislim da sam malo preterala. Hvala vam, to mi je zadatak, zaista. Kad pričamo o tim promocijama, promocija kad se završi, onda naravno svi imaju pitanja. Rekli ste i sami, i ja ću to da zaključim, specifičan ste pesnik, tužan pesnik. Šta vam kažu sasvim obični ljudi koji dođu da poslušaju to što ste napisali? Osim što vam čestitaju, verovatno u njima probudite jako velike emocije. Pa prvo kažu da nisu, mnoge i tako kad dođu prvi put na promociju, nisu ni znali da ja... Eto, da se bavim tim i šta ja znam, ti ljudi koji prvi put dođu, a ljudi obični, pa ne znam, stalno kažu, nemoj previše, te tužno da pišeš. Jeste nekad napisali neku pesmu da je posvećena sreći? Ili ćemo se vratiti na početak priča, o sreći se ne piše? Ja sam pokušavala. I to nekoliko puta sam pokušavala da napišem, ali pa ne može čovjek napisati po zadatku dobru pesmu. To je prosto, mi imamo neke konkurse tamo, tema,
da se tema i treba se napisati na temu. Ja nikad nisam znala tako da napišem. I ne ide mi to. Ako budete mi dozvolili, ja mogu posle pročitati baš tu pesmu koju sam ja htela da izgleda vesela, ali vidjet ćete na kraju opet tu ima neke sete provučene. Tako da ne umem da napišem. Da. Možda ću nekad znati. Da nam se javite. Hoću. Da čujemo tu pesmu. Je li teško jednoj pesnikinji izdati knjigu? Svi kažu da je teško. Pričali smo malo pre o tome. Da biste izdali jednu zbirku pesama, neophodan vam je novac. Onda idete u potragu za sponzorima, jer to košta. Nije to tek tako. Napisat ću pesmu pa ću da izdam zbirku pesama. Postoje kritičari, postoji neko ta knjiga i ako se izda ili propadne ili vas vine u nebo među pesnike i krenete da izdajete sledeće zbirke. Pa na današnje vreme stvarno jeste. Valjda je to uvek bilo teško, a sad pogotovo što ima nas puno koji pišemo. I sponzore, mnogo imaju sponzore. Ja sad kad gledam, uzmem neke knjige, kupujem tako i ja i onda pogledam. Imaju sponzore, ja nisam imala te sreće. Sama sam isfinansirala sve. I ponosna sam zbog toga, zato što nikome ništa ne dugujem. Ali uglavnom, nije lako. Mislim, treba naći, uraditi lekturu, ko će to da uradi, treba uraditi korice. Sve to košta i izdavaštvo i štampa i... E sad, koliko imate para, knjiga će biti takva. Knjiga će biti takva. Ono što sam još želela da pomenem, a to su vaša deca. Neće se ćerka naljutiti. Ne, ne, neće. Ona je dala instrukcije, ali nije zabranila da je pomenila. Da. Rekli ste da vam je bilo najdraže što su vaša deca bila ponosna na vas. Nisu vam to mnogo pokazali, ali ste u njima to videli. Pa evo, sad smo pričali o knjizi. To su dve moje zbirke, ali i naravno da sam srećna zbog toga i mnogo mi je važno to. Ali najponosnija sam na moje dvoje dece. Mog sina koji ima 37 godina i ćerka koja ima 33. I na moja tri unuka. Ja mislim da ne postoji, pa ne znam kako bi ja o njima napisala pesmu, šta bi ja mogla da kažem, jer sam stvarno, kad to kažem, ponosna, zaista tako i mislim. Ponosna zato što su kvalitetni ljudi. Ne diraju me, ja njih ne diram. Zreli, imaju svoje porodice. I volim ih mnogo. E sad bi nekako, kako ste lepo završili, ja trebala da završim s tim emisiju, ali ne mogu. Jer razmišljam stalno o dva pitanja s kojima ću evo i završiti naš razgovor. Suvišno je da vas pitam u životu da li ste bili srećeni. Srećeni ste bili, naravno. Da li ste više bili tužni ili srećeni? Kroz ceo život. Da. Pa možda više tužno. Naravno, imalo je sreće tu. Ja kažem, sreća su moja deca. Sreća je moje zdravlje. Moje dve knjige. Da, imalo je tužnih trenutaka, imalo je i sreće. Ali više tužnih. Kako se u životu borimo sa trenucima kad smo jako tužni? Evo, vi napišete pesmu, ali mislim da to nije dovoljno izaći iz rova u kome se boriš sa tugom. Pa vidite, meni, ja sam imala tu neku životnu priču takvu da pre 6 godina meni je preminuo muž i tad sam ja nekako bila pala. Prosto navikla sam, mi smo živjeli 33 godine u braku i navikla da je tu pored mene, da odluke on donosi. I
bilo je tu padanja onako baš šešćih i krenula sam, tad se pojavila ta prva knjiga koja je mene podigla. Sad ova druga i sve ovo sad što se dešava, pa eto tako leči. Sa knjigama, sa druženjem, sa ljudima, upoznala sam mnoge ljude, kvalitetne i dobre ljude kroz ovo pesništvo i to me je dosta promenilo. Prestala da mislim o tome šta drugi razmišlja i okrenula se sebi. Kad sam pravila uvod i početak emisije sa vama, rekla sam da ćemo pričati o dubini duše. Evo, upravo smo svo vreme pričali o tome, o tim stvarima unutra koje nas bole, koje nekad kažemo, nekad ne kažemo. U slučaju kod vas vi to zapišete. Koliko čovek može da živi, kad kažem čovek, verovatno postoje ljudi koji se ne obaziru mnogo na to, koliko čovek živi u tim svojim dubinama? Šta nas sve to boli u životu i da li to nekad prestane da boli? Neka ovo bude pitanje za kraj. Pa ne prestane da boli nikad, samo je važno da nešto drugo zauzme taj deo, malo više da zauzima, a to da se malo gurne sa strane. A kad god se podrije malo i kad god to ponovo počinje da raste. E sad, ako postoje te neke stvari koje su lepe, koje nam se u životu dešavaju, koje nas ispunjavaju, onda će to potiskivati i malo zakloniti taj bol i tu tugu koju ćemo verovatno uvek poneti sa sobom i nosimo, to je neminovno. Tuga. Kad se smeša led sa tamom, kad dojadiš sebi samom, kad pomisliš da se gase sve iskrice kroz talase, kad ti jeza u kost uđe i svo telo koda je tuđe, povrh tebe nebo sivo, a na putu ništa živo. Kad iz oka nevid gleda, pa ti oku sjaja ne da, ko po trnju razapeta, to po tebi tuga šeta.